Priliv tople vazdušne mase u kombinaciji sa dosta sunčanih perioda donosi nam skoro pa letnje temperature. Mihojsko leto trajeće još samo nekoliko dana, a zbog toga je na snazi žuti meteo alarm kao upozorenje na veoma toplo vrijeme koje može nepovoljno uticati na većinu hroničnih bolesnika. Osim toga, zbog raspodele polja visokog i niskog vazdušnog pritiska iznad Evrope, u atmosferi se nalazi velika količina sitnih čestica, peska i prašine, što može nepovoljno uticati na osobe sa disenim tegobama. Što se vremena danas, ali i narednih nekoliko dana tiče, ostaje veoma toplo. Ovog jutra temperatura se kretala od 2, koliko je bilo u Sjenici, pa do 14 stepeni koliko je izmereno u Beogradu. Tokom dana u većini mesta biće oko 28, odnosno 29 stepeni sa dosta sunčanih perioda i slabim vetrom. Slično vreme zadržava se još u subotu, međutim u nedelju sredinom dana dolazimo pod uticaj hladnog fronta sa severa Evrope, što će prvo zahvatiti Vojvodinu i zapadne predele, i spustiti temperaturu za oko 10 stepeni. U južnim predelima još uvek ostaje toplo i sunčano, temperatura će i dalje biti do 28. podvika, međutim u noći između nedelje i ponedeljka hladan front će zahvatiti celu Srbiju i spustiti temperaturu za više od 15 stepeni. U ponedeljak ujutru biće veoma hladno, temperatura će se kretati oko 5. podvika, a maksimalna dnevna neće prelaziti 15 stepeni. Već u ponedeljak dolazi do postepenog razvedravanja, međutim nestabilnost ostaje, što znači da će početak naredne sedmice obeležiti pravo jesenje vreme. Kišovito, hladno i tmurno.